gospodin Živkoviću. Ja bih najradije... Da vas prekinem, došli smo do nule, od onog odbrijavanja. Do nule, da. Ja bih najradije da plačemo sreću. Dobro, emocije su i poželjne u fudbalu, a tako u sportu i možete sebi da date na odušak da krenu suze, tako. Ja sam vidio puno njih, a da budem pošten, i meni su krenule suze na kraju utakmice, kad je sudija svirao ovaj kraj. Apsolutno čista, zaslužena, osvojena titula, nikad čistija, ja bih rekao. Šta sve nismo s ovog mesta rekli? I radovali se, i tugovali, i bili ljuti, i zadovoljni, i tako dalje. Trpeli udarce sa različitih strana, hajde da budem ličan i vi i ja, ali na kraju ovo što sam vidio u slučajnici, zbog toga se, ja bih rekao, hajde da pretera malo i živi. A normalno, to je ta sva lepota sporta, pogotovo fudbala. Znamo kakva to čudesna igra. Normalna sezona ne može da prođe bez problema, bez trzavica, bez izgubljenih bodova, nepravedno, bez osvojenih srećno bodova, tako. Opet na kraju smo zaslužili ove trubače u slačionici. Mislim da odnosom i odnosom prema radu pre svega i velikom željom da konačno izađemo iz ove ligi, da odemo u mnogo bolju i kulturniju ligu, mislim da nam ostaje sad da se radujemo samo. Radnički je kao niko imao iza sebe grad. Radnički je imao ljude koji su vodili klub i želeli da se bore, da rade. Sa druge strane, postojalo je mnogo toga što je napadalo Radnički. Neću da nabrajam, ko će da sve to zaboravim, ali ipak je na kraju, da tako kažem, ta pravda koja je stizala onako na parče, na kraju stigla. Najvažnije je da je stigla. Tako, to je meni u ovom trenutku najbitnije. Ne bih sad da se vraćam u prošlost i da analiziram sve, stvarno želim da... Ne, ali smo prošli jedan težak put. Katarzu. Da. Jeste prošli težak put i Radnički prolazi za njih 8 godina, 9 godina, vrlo težak put, ali svakoj muci tako ima kraj. Šta hoću da kažem? Pre svega bih htio stvarno da se zahvalim igračima i... Apsolutno su oni najveći dobitnici ovog prvenstva i najveće zasluge apsolutno idu momcima koji su odigrali ovo svo prvenstvo. Posle toga normalno stručnom štabu, Monko je izneo isto svoj deo posla na vrlo visokom nivou, upravi kluba koja je i gradskoj upravi, gradonačelniku koji ima poverenje da angažuje nas, jel tako, i da bi mogli sada se svi zajedno radujemo na kraju. Stvarno veliko hvala svima. Ja sam malo pre u razgovoru upravo sa Gronačkom Vasićem pogledao onu tamo transparent, onaj Pirot je Radnički, srce mi je bilo puno i ja sam poručio Srbiji da se raduje, Radnički se vraća kući. Te dve poruke su na neki način mi ispunile dušu. Sve je to lepo i ja mislim da taj transparent stvarno ono, oslikava pravo stanje stvari. Današnji broj gledalaca je pokazao da Piro stvarno voli fudbal i da sa nestrpljenjem očekuje to mesto koje mi mislimo da nam pripada i zaslužujemo. Podigli ste Pirot, ja nisam pogrešio, pa oko 4, možda i preko 4000 ljudi je bilo prisutno. Govorili smo vi i ja da Piroćanci imaju istančan ukus, kada ih vratite onda znači da ste zaslužili da ih vratite. Apsolutno tako i ne bi došlo tih 4-5 hiljada ljudi danas, a siguran sam da će ih u sljedećem prvenstvu biti iz utakmice sve više. Ne bi oni došli da nisu prepoznali kvalitet u mladoj ekipi. Gospodin Živković, imam pravo na želje. Želim da nastavite rad ovde na ovoj travi, želim da sačuvate ove momke, imate dosta i mladih igrača, želim da se spremite dobro i da ovde uživamo gledajući timove gde smo zaslužili da budemo. Ja vam se zahvaljujem na lepim željama. Šta ja želim pre svega u ovom trenutku? Želim da uđem u slačionicu i da se lepo radujem sa mojim momcima. Hajde, izvolite. Hvala i srećno. Hvala.